Все живу. Много. А до вече? Мало. В много. В много. Главно. Например, ще си начека петиля. Кое? Мало. Брат, имам на сон луз. Значи. Че му на доктор? Стани да прочитам. Е, дай, не се ни ави. Драга Елито, жени вам угодан останак у кући, нови вођа је сон. Скр, скр. Найт икс. Исмајли. А? Исмајли. Шта сам неко хвалит, што сам кутио за вођу или за вођу? Ко? Ја. Хвала што си... Тебе. Да, хвала најду што сам постоји за вођу. Чу, волиш колка? Не. Penio sam u krokavu. Par pisam od svoga. Maj, utrema se kafta. A? Ti je bilo ovdje? A? Slipac. Ej, daj kotip. A? Daj dam kotip. Kafu. Što? Treba će nam burac. Ne, neću. Ne treba. Da vratim. Da vratim nam. Ja mislim da pijemo kafu. Iđu traj to. Izjutro i to da pijem. Nije naša ćubo. Ti si imao 300 dinara po rokoskosi, umjesto da si kupio kafu. Kafa 400. To bi ti ja dao, ko što sam ti dao. Sjećaš? Ako hoću da napravim čovjeka od tebe, slušaj. Daj da onda vrati. Daj ja malo popijem ti. Suplement. Iii, zar toliko ti piješ? A? Toliko, a? Pa mala čaša. A zašto je to? Pa ni zašto, bukvalno. Poveri. Hm? Gainer, 6000. To tvoje ili? Dačo. Pa pitao sam ga, naravno. Ne bi nikad uzeo nešto što ne vaja. Samo što mu nisi zatvorio. Ništa ne javljaju za Luku, izgleda da nije suspenzovan. Pantić je suspenzovan, gospodin. Dalje moguće da je za to samo u zatvor. A? Dalje moguće da je za ono samo u zatvor. To je šestomesečno, brate, sigurno. Brate, ko zna da sti i Naju. A? Ne zna sti i Naja. Brate, ja bi Naja u onom žaru pripalio jer mi je prišao ovako otvorenim gardom i to. Tu ide kroše, brate, na kec. Pa znam, i onda... Ali nismo napolju, brate. Ja to ne bih. A? Kineški udarilo obezbeđenje, mali šamar, odmah. Ovo je nabu ovoga, otvorio ga skoro. Nema problem da skočim na bilo koga i to. Volim da se bijem, šta će. Ali ne bih nikad forsirao to na televiziji. Unce, pa valjda vidim gde sedam, nisam degenerik jebot. I da nije sunce, što je problem? Tako kaži, brate. A što je problem, ne razumim. Nije problem ništa, evo kažeš na sunce. Hoćeš da se udaljem, da sednem ovde? Je to poenta? To je poenta. Ne kapiram, brate. Evo, sklonit će se. E, vidiš koliko si bolestan. Pa to ti radiš, druži. Ne, bolestan si. Ne, nisam, brate. Bolestan si. Biće ti lakše da prihvatim. Ma, zabole me kurčine da prihvatim. Mogu samo da završim s tobom. Ba, doj, možeš, slobim. Kaži mi, sunce moje. Tamo je dubok hlad, tamo mi je hladno. Kapiraš? Tamo mi duva previše. Pa dobro, to jeste. Nisam tražila sunce u glavu. Nego normalno da mi ne bude hladno, brate. Ja sam to tako shvatio.
Daj mi cigara. Čekaj. Evo ga. Izvolite. Izvolim. Ovo je surama hrana. Čoda, vidi gospođa baba mudala po hodu. Kako nema ovdje treća stolica neka? Nema slomljena. Ovdje je bilo... Ovdje je bila... Slomili su se sve. Dva... Četiri. A vam kafić u krugu hotela? Da, sve nam je tu u krugu. Ka, ženi su... I teretana? Da, da, sve. Teretana je skupa da se napravi. Mi smo, kako se zove... Skupe sprave. Tu gde mi živimo, mi smo kupili sve place okolo. Sve zgrade lokale, to veš. Kome je tata? I bukvalno, ono... Tu smo mi, tu je... tu su kompleksi naši i kompleksi Milana Miličića. Pored nas. I tu smo zajedno. Mislim samo što ovo više tu. To je samo i mi pravimo zgrade, o mi i ono. Se prodaje stanovi tamo? Ovo, čekaj tu za... Jel se prodaje stanovi tamo? Sad manje. Manje, a? Da. A! Daj, ja fobija. Jesi kraj se ništa. Treba mi samo fobija, nije. Ovo i fobija mi treba. Šti? Možu mi to biti! A? To mi ne to. Ej, aj stavi ovu kutu. Prema mojih. Šta? Šta je za kašalj, vidi? Nema to. Ne znam šta ti ovo, ma. Nema to. Šta je za kašalj, vidi? Ovo je bombone. Ovo, probamuciju. A to da sisanje? Da. To mi treba. To, tu. Šta je ovo? Magnal, više od magnezijnog normalna soća. Ne treba. Šta je, ovo, to je probiotik, jel? Imamo ono više od magnezija, imam C vitamin. Magnal, herba, fast. Probiotik, to imamo. Dobro, ajde, ne pretarujem. Si uzela ovo? Šta? Idi tamo. Kome zvao? Uzmi vitamine. Hvala ti, puno. Rekla nisi šta. Ne, ne, morala ništa si, znači, samo mi je morala, samo kad mi je rekla. Samo kad mi je rekla gdje je radila, što mi je bila jasno. Gdje je radila u... U Licinju, blizu Albanije. A, pa da, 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 pa znam, pa... A šta si očekivao? Bila puna, bila aman. Vreća za punjenje Albancima. Čuo ti, otko znaš, možda i nije. Jok. Imaš devojke tamo koje odu pa ne budu to. Ne lupaj, molim te. Božo! Ovo sranje. Gdje je Božo? Šta? Jo, kako zove? Jordanka! Kaži Boži da dođe ako je tu. Šta si ti baš? Da mu kažem da uzme da smo. Mama kura. Šta sam teo da kažem? Trla babalan. To sam da pamatio. I šta kaže, više ti se ne javlja, a? Kaže, više mu ne zdravo ne kaže. Joj, kako leti ovaj pepe.
Bože,